Ovako, prvo pogledajte bateriju. Svi znamo da telefoni imaju loše baterije. Tako da pokušajte da izvadite bateriju, da vidite da li se nije možda nadula, jer od velikog korišćenja on ume da se naduje i onda samo možete da je bacite i da što pre kupite novu. Ok, ako nije baterija, onda ostavite telefon na punjaču 2-3 sata. Ako i dalje neće da se napuni, verovatno je baterija pala ispod 3,6 V. Kada telefon neće da se upali, a baterija je ispod 3,6 V, morate ga odneti u servis da vam serviser podigne bateriju. Verujte mi, na vašem običnom punjaču nema šanse nikakve da podignete napon na bateriji koja je ispod 3,6 V. Verovatno serviser neće to ništa da vam naplati ili nešto jako malo, tako da pokušajte. Da li vam je telefon uključen, ali ekran je crn? Kako to najlakše možete da vidite? Držite jako dugo dugme za paljenje i gašenje. U nekom trenutku, ako vam daje neki znak života, to jest ako čujete neki zvuk ili vibraciju, a ništa se ne pojavio na ekranu, verovatno je do ekrana. Takođe odnesite ga u servis da vam zamene ekran, ako je do ekrana. Da li ste ga ispustili ili je u vodu upao? Ovo je glavni razlog zašto se telefoni gase. Prva stvar, nemojte nikada da palite telefon čim vam upadne u vodu zašto će da ga sprži. Šta treba da radite jeste da izvadite bateriju i sve kartice, memorijske i SIM kartice, izvadite da može da sva voda izađe kod njega. Pokušajte nekako da ga osušite. Napomena, ako je upalo u slavnu vodu, to jest u more, bolje bi vam bilo da ga odnesete u servis, jer ako pokušate da ga upalite, on će samo da sprži jer je slavna voda dobar provodnik. Da li odjedanput počeo da se koči i samo se ugasio? Ako, na primer, počeo da se koči, da se restart vam prijavio greške ili bilo šta što ne bi trebalo da se desi, verovatno je problem do vašeg sistema. Šta treba da radite ako možete da uspete da izvadite sve vaše informacije koje vam trebaju i da zatim udarite fabrički reset. Fabrički reset možete pogledati dole u deskripciji. Ako ne, odnesite ga kod servisera da vam ugradi nov sistem. Proverite vaš punjač ili kabli. Pogledajte koji je jedan od razloga zašto neće da se puni vaš telefon, zato što, na primjer, ako pogledajte ako ovde kabli ovako, ovde je iskidan, verovatno je zbog toga. Ili proverite kombinaciju da ubacite neki drugi USB kabli na drugi punjač ili obrnuto, možda i do toga. To su bile neke moje stvari koje bi mogle da se dese vašem telefonu. Hvala što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste uživjeli i vidimo se u nekom sledećem klipu.